Siniša i Stefan. Jedan iz Gračanice sa Kosova i Metohije, drugi iz Beograda. Siniša kreće prvi, ima 29 godina. Tu su supruga i mama. Dobrodošli. Otkud tebe da se setim, Jaša Rahmadovski. Prva pesma koju nam izvodi ovaj momak. Radio sam Milijem. U tandemu, hvata ritam, hvata zalet. Gledamo malo njega, malo žiri, malo grant. Sve zajedno. Sedeo sam s drugarima u kafani puno i dima. Pevao sam pa sam stao, u mislima odlutao. Otkud tebe da se setim, otkud to kad nisam teo. Još te ima u mom srcu, još te nisam prebolio. Neki put to pokreti nastane i od treme i od stiske. Da, kao i kod vas, da. Siniša, čuli smo njegovu prvu pesmu, a sada Stefan Krstić iz Beograda, nešto malo mlađi od Siniša, ima 28 godina, u timu Marije Šerifović, Dajere Smak, ovde su brat i koleginica Nancy, finalistkinje iz sezone 2019. Ajde! Negde iz daleka, čuju se Dajere, mesečevo. Quatro. Isvire u oku sjaj, da li je javaju sad, da ide, dajte mi vi, navide pesma u meni. Ovo nije tvoj fah, ali voliš ovo, jel? Volim ja, ja slušam svašta i pevam svašta. Ovo mi je jedna od baš dražih pesama. Ovo, Smak, da ide, on? Odlična pesma. Feri se pale, vatre u grudima, oručene lale, leše na grudima, feri se pale. Stefane, čuli smo ga u njegove prve pesmi Dajre, a sada ponovo Siniša Mitrović iz Gračanice sa Kosova i Metohije, Umri u samoći, Đanijeva pesma, ali piano verzija, nešto malo drugačije. Da čujemo kako je to Siniša pripremio sa Aleksandrom Ilićem. Došao sam jedne noći i pijan sam bio,
šaptao ti slatke reči i nežno te ljubio, već sutradan ja sam čuo da me vara s drugim. Onda sam se ja zakleo, neću da te ljubim. Ne nadaj se, ne varaj se, da ću tebi doći. Ti si mene prevarila, umri u samoći, nikad više tebi neću doći. Umri u samoći. Da. Sad pokušamo da otkrijemo šta oni misle o njemu. Neki ga podržavaju, neki deluju nezainteresovano, neki su krenuli malo glave. Čekam ocene. Ne nadaj se, ne varaj se, da ću tebi doći. Ti si mene prevarila, umri u samoći, nikad više tebi neću doći. Umri u samoći. Hvala Siniša, evo aplauz od devojke, to je su supruge, pardon, i od majke. A sada Stefan Krstić ponovo produžava dalje. Mislim, u drugu pesmu. Bar za sada u drugu pesmu samo. Zdravko Čolić. Sada si sasvim blizu kraj mene, ja nisam više tamo na sceni. Za tebe ja sam samo zvijezda, ništa drugo nema u meni. Tebi je važno moje ime, da kažeš društvo s njim sam bila. A ja sam običan koji drugi i nisam onaj o kom si snila. Produži dalje, produži dalje. Da vidimo 4-2. Niču se glasovi i da vidimo do kog broja smo došli. 4 glasa za takmičara koji je upravo završio svoj nastup. To je Stefan Krstić iz Beograda, Marin predstavnik u ovom duelu, dakle siguran baraž. I dva glasa su za ispadanje za Sinišu Mitrovića iz Gračanice koji ovde predstavlja Milija. Ja bih krenuo naravno odmah od Jelene i idemo, ajmo. Bešiktaš, krećemo. Čekaj da preškraba sve ovo. Bešiktaš. Važi, evo, ide. Bešiktaš. Idemo, TikTok. TikTok, Bešiktaš, obojica ste večeras podbacili. Kandidat broj 2, ja ti čestitam, ti si prošao do baraža, ali nešto ti se desilo sa glasom. Da li mogu da čujem šta? Ja inače imam problem da mi se malo suše usta, ali nije uopšte to, nego me prosto ovo čekanje malo, da kažem, smorilo. Tebi se čuje dok pričaš da si promukao ili se nešto desilo? Ne, nisam promukao. Suvo mu je grlo? Suvo mi je grlo. Ali u baražu ću, što se kaže, dati 200. Popiti malo vode. Moraćeš. Popiti vode, da. Moraćeš. Da. Kandidat broj 1, jedino što mi se svidelo... Styling. Dobro, styling je dobar. Program ja se svidio. Pa takav je i dvojka treba da ima. Iz nekog čudnog razloga Jaša Riđani bi se svidjela druga pesma. Kao pesma, ali nisi je dobro otao. Nije to bilo to. Nisi za peti krug. Da. Hvala. Dobro da čujem, Viki.
Evidentno da nije za peti krug, ali sam dala podršku, odnosno glas podrške u drugoj pesmi si bio bolji. Čuje se da tu ima nečega, ali nevešto. Svaki ukras, svaki triler, sve je bilo bledo, slabo, ne vladaš time. Nije to za ovaj krug takmičenja, je za ovaj nivo takmičenja, ali eto, glas podrške stoji. Što se tiče drugog kandidata, ti si evidentno bio bolji i dominantniji i ovde čuje se to tvoje osušeno grlo i nisi dao sebe, preznojavaš se i sad vidim graške znoja na tebi, ta rolka i vruće ti je i daviš se. Treba da se preznoje. Ali si bio bolji, to je činjenica. Dobro. Meni drugi kandidat u ovom sivom modelu ne deluje. On kad izađe u onom crnom, kako uvek izađeš, nekako deluješ, brate, moćno. Ma da, deluješ moćno. Sad si mi ono, ne znam šta znam, ko kondukter, ajde, nije ko kondukter, što bi Jelena rekla, ali tu si negde, ne znam. Ajde, Ana, kaži. Pa nije baš tako. Ali nekako mi je, ne znam, čao. Utopio se u ringlu, je li to? Pa nekako, da. Znaš kako je njegov styling kad izađe? Nekako, Marija, ja ga vidim, par puta se tako obuko stvara. Čim izađe, još ni ne zapeva, vidiš da je za sledeći krug. Ali ljudi, ne znam da li je do mene, ali meni se za svakog čini da se ugojio. Jasno. Pa, ne, čini ti se. Jedinica se nije ugojila, pa vidi jedinicu kakav je, vidi ga. Siniša se nije ugojila. Kao vreteno je, brate, vidi ga. Siniša nije. Korona ne radi se, jede se, spava se. Ne znam, ali ili su praznici bili, pa su se jele sarme i ruska salata. Siniša, samo si po mom mišljenju dobro otpevao refren Jašarove pesme. Otkud tebe da se setim? To je bilo perfektno. Otkud tebe da se setim, refren je bio perfektan. Sve ispred i iza toga je bilo za diskusiju, nesređeno, previše trilera i falša i svega. Što se Stefana Krstića tiče, dala sam glas zato što mislim da si bio nadmoćniji u ovom duelu. I daj sve od sebe u baražu, molim te. Eto. Dobro. Đole, jesi rekao? Nisam, samo ću da prokomentarišem kandidata broj 2 u smislu da mu ne dajem opravdanje. Dobroveče, ti si bio kod mene u mojoj prvoj sezoni. Ti si bio poslednji par u onom četvrtom kvalifikacionom krugu. Je li tako? Odnosno, poslednji par. Da. Je li tako? Mislim. I to te nije smorilo, a sad te je smorilo. Pa takav dan, znaš. Takav ti je dan jednostavno legao i to je to. Druga pesma ti je Bomba za baraž. To je ono što mogu da ti kažem. Kandidat broj 1, isto što je rekla i Viki. Vidi se da ti to nešto umeš, znaš, ali da li je i tebe smorilo, verovatno, nemam pojma, ali evo, rezultat je ovo što jeste. Ja sam te podržao zato što se čuje umeći. Da, hvala puno. Boske. A ne znam šta ja znam, meni je ovo sve bilo jako neinteresantno, nezanimljivo. Prvi kandidat je amater, on pjeva tako, mislim amater u smislu grešaka koje pokazuju da nisi radio ništa. Od dikcijskih promašaja pa nadalje. Do načina pjevanja. Dobro, evo, sad ću ti reći odmah. Nemoj, nema potrebe. Sve što si rekao tačno. Dobro. Što se tiče drugog kandidata, mislim da ti je ovo najlošije pojavljivanje otkad pjevaš ovde. Tako je. I ovo glasanje opet govori kako cvikaju od Marije i tako dalje. I to bud zahvalan samo Mariji što si dobio glas. Marija. Stefan je do sada, ovo je, možemo reći peti krug, ako računamo i one kvalifikacioni, zvanično četvrti. Svaki put si imao svih 6 glasova i bio si ludilo mozga. Ludilo mozga potpuno, stvarno. Večeras možda stvarno nije tvoj dan. Meni je falilo da vidim onog Stefana koji se smeje, malo više snage, borbe i energije u tvom glasu. To je ono što mi je nedostajalo. Imaš dobru pesmu za baraž, ja zaista želim da verujem da ćeš to odraditi kako treba. Hoću. Idi sad uzmi, pojedi 100 grama čokolade i popi Coca-Colu. Jednu. Nisam nijeo ništa, sad ću da jedem. Ajde, kao znaš da je pevalo pola tebe nekako. No. Tako, a znam kako tako pevaš. Znači, ali nemoj da se prejedeš. Imao si po 6 glasova si dobio, čoveče, padali lusteri ovde i lampe i ovo se pucalo. Razumeš? Ajde, idi sad stvarno, ne šalim se, pojedi 100 grama čokolade. Bio, da vas smo rekli da se ugojio ti još 100 grama čokolade. 100 grama čokolade, nema druže šećera, moj. Da, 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 sad za ta priča ne mora za pevanje. Digni se. Nemoj sivu. Ja sam onu moju nakravila. A što 100 grama? 100? Pa, puno je. Ta manje. Imam ja bez šećera da mu dam.
sa šećerom. Pa njemu treba šećer, Viki. Njemu treba cuker. Tiho, Mili, izvoli, Mili, lutko naš. Mili, Mili naš. Ne znam, došao je najbolji program Jašar i Đani, koji sam ja čekao celu emisiju. Jeste dobar program. Siniša, vazduh. Ti si pevao bez vazduha, s pola pluća. To nije ni blizu onome kako smo vežbali i u studiju i online. Ja ne znam, pevačima treba vazduh da bi izbacili svoj glas. I ti si sve opevao odavde, pola, odjednom se sve suzilo, nijedna fraza, nema snage. A pazi, ove dve pesme, to je sve u snazi, u širini. Ja sam se otkinuo na pesmu, ali nisi, ne znam zašto, šta se desilo. Drugi kandidat, ok, super, prošao si i čestitam. E! Dobar sad ja. Prošao dobar raža, izvoli. Odku sad ja da kažem nešto. Vaše mišljenje. Molim tišina sad. Sanja, izvoli, završi. Da vam sam mislila ćete... Pa nema potrebe. Da zaključite. Ovde je jasno sve. Pa stvarno je jasna situacija. Ništa, Siniša, to je to. Eto, neka sledeća prilika, verujemo, kada se bude to malo bolje navežbalo, a sve instrukcije Stefan čuo od svog mentora. Prema tome, samo to sprovedi u delo i raskomoti se jako o čemu. Mislim da im je vruće, ali stvarno ovde je jako toplo. Možda to zasmeta za pevanje. Ajde, mnogo sreće za taj baraž. To je još jedna šansa za ovu sezonu. Prema tome, iskoristite najbolje što umete.